Tako je, morali smo da prekinemo Topalka kako bismo ekskluzivno po hiljaditi put čuli kolektivne povike obožavanja predsjednika od strane ovih kojima je to u opisu radnog mesta, pogotovo kad su uključene kamere. Dakle, ide radnja. Ovi dole ga obožavaju, a ovom gore to malkice čak i smeta. Ajmo, idemo to. Pre svega da se zahvalim svima koji ste večeras ovde u Beogradskoj dvorani Šumice i stani, volim i ja vas, nego sad pričam o tim posle. Lepe emotivne scene, a i lep omaž gospodina Vučića jednom od njegovih prethodnika, koga su slično voleli, a i on njih. Volim i ja vas. Da, s tim što ovom sadašnjem posebno treba odati priznanje, jer kada kaže volim i ja vas, treba znati da misli na ove. Pa dobro, ima tih čudnih ljubavi i neobičnih sklonosti. Ne biste verovali šta sve ima na internetu. Samo izbrišite posle historiji. Međutim, osim što volim ja vas ove njegove, predsjednik izgleda volim ja vas i one druge, opoziciju. Pa dobro, ipak je on predsjednik svih građana, uključujući i izdajnike. Što bi im predlago ovako nešto ako ih ne voli? A ja njima lepo predlažem, ako već ne smete Đilasa da stavite, ajde onako hrabro postavite na čelo liste, za nosioce liste, ono što je Ana danas izgovorila već, stavite lepo Mihajl Rot, Šider, Šenah, to je vaša lista za Beograd. Super, dobra ideja. Mihajl Rot, Šider, Šenah. Je li to beše zadnja linija Bajerna ili Borusije? U svakom slučaju, zašto ne oplemeniti i nazive izbornih lista? Po toj logici, zlih stranaca, takozvanih nesrba, koji podržavaju neku od naših političkih opcija, zašto ne ići i na varijantu, recimo, SNS, Srbija ne sme da stane, Šreder, Clinton, Tony Blair? Pa malkice su jača imena od Rot, Šider, Šenah. Da kažem, bombastičnija. Bukvalno. Početak kampanje, predsjednik svih građana, pogotovo građana koji su članovi SNS-a i viču mu da ga vole, iskoristio je da da par korisnih savjeta onima koji ga vole, a voli i on njih. Dakle, prema našim protivnicima, ja vas molim, izbegavajte bilo kakav sukob, bilo šta. I zato ta energija normalnosti i pristojnosti mora da bude snažnija i jača od energije mržnje koju oni seju na svakom koraku. Bravo! Veseli se, srpski rode, pristojnošću do slobode. Dobro, jesmo se malo načekali na tu energiju normalnosti i pristojnosti, ali vredelo je i evo kako bi u praksi trebalo da radi ta napredna normalnost i pristojnost prema političkim protivnicima. A danas imamo 4 milijarde i 200 miliona evra na računu u ovom trenutku. I zato se oni bore za to, zato što misle ihihi koliko mi ovde imamo da spiskamo ali za sebe. Hoće da nam oduzmu zemlju, hoće da nam ukinu državu Srbiju, hoće da nam mail i na faks koji dobiju iz pojedinih zemalja odgovorimo sa da gazde, a mi nećemo da imamo gazde i nećemo da budemo sluge bilo kome drugom, osim da služimo svom narodu. Aha, i jeste upili malo energije, normalnosti i pristojnosti, jel vas čačnulo malo? Jer ako nije, žao mi je to, vam je to. Normalnost i pristojnost, propo, vraćamo se na staru priču. Izbori za Beograd, hoće da nam ukinu državu, ako padne Zvezdara, ode nam i Srbija. I baš zato bi na beogradskim izborima i trebalo da učestvuje cela Srbija, jer šta je logičnije nego da o, ne znam, beogradskom metrou odlučuje, recimo, Priboj, a o kanalizaciji u Borči, Kruševac i Valjevo. Zvuči malo čudno, ali nije. Ako pogledamo tweet predsjednika SNS-a, gospodina Vučičića, koji kaže... Na izborima u Beogradu glasaće i odlučivaće građani naše države i naših gradova. Neće stranci odlučivati ni ko je gradonačelnik, ni ministar. Pa, bar su iskreni. Dakle, o izborima u Beogradu odlučivaće građani naših gradova. Znači, ista varijanta kao u decembru. I što samo naših gradova? Kad se baš lepo pokazalo i ono autobus glasanje iz gradova iz regiona. I naravno da je u ovakvoj situaciji bitno da svaki pojedinac pomogne da na beogradskim izborima ne ostanemo, brate, bez države. Ja, ukoliko vi budete hteli, spreman sam da vam pomognem. Ukoliko niste zainteresovani, hvala vam na podršci do sada. Ako me se za dan bezbednosti sete, ako ne,
Tačno zapisujem kome se nije setio. I deluje da naprednjaci nemaju ništa protiv da im Vučić ponovo pomogne, jer verovatno su i sami svesni onoga što je možda glupo javno reći, jer malo je uvredljivo i ponižavajuće i upravo će to sad da kaže. A razmislite samo da se sklonim sa liste koliko bi ljudi za vas glasalo. Samo to razmislite. Šta im rekao? Šta vas briga? Slobodno pređe. Ma kojih šiša? Pa znaju oni to i sami. Evo, slušaj kako vam kliču. Tako je! Slobodno recite da smo niko i ništa bez vas. Bravo! I jesmo! I nije nam ošto neprijatno! I da se ispišate sa tebi ne po nama. Nema frke! Još vas gazite! Nek snime kamere! Nek vidi Srbija kako smo jadni! Bravo! Bole nas briga! Samo dok je tu fotelja. Pišaj, pišaj još! Slobodno pišaj! Evo!